Dobar dan i dobrodošli u Rašinu kuhinju. Danas mi se prijela pita, međutim kora nema. Ja u frižider kad ono unutra integralne tortilje. Što da ne? Pita sa integralnim tortiljama. Dodat ću ja tu malo još ispanača i sira. Pa da vidimo kako će to sve da izgleda. Krećemo. Mora i malo praziluka. Praziluk ću da isečem sitno. Ovaj praziluk će da da baš onako lep šmek ovoj piti. Tako. Istiskate ga što sitnije možete, da bi se maltene istopio dok se pita bude pekla. Praziluk. Spanać. Ja sam kupio one brikete, otopio i to je to. Vi možete da koristite i svež, ali vam treba malo veća količina svežeg spanaća. Ovo je ono pakovanje od 400 grama smrznutog. Pa ćemo sada dodamo sir. Jaja. Dva komada. Inače, ideja za ovu pitu mi je sinula. Bio sam skoro na Zlatiboru i sigurno ste imali prilike u onim lepim etno kućama da probate heljdo pitu. To je pita koja se priprema od palačinaka sa heljdinim brašnom. Isto se tako slaže, zapeče se i to je to. Sad ja nemam ni heljdu, nemam ni kore, ali zato imam ove lepe integralne tortilje. Dobro. Sad ćemo da posolimo. Jeste feta slana, ali neka još malo soli za svaki slučaj. I jedna kašika brašna. Tortilja, pa nadev. Ovako ga lepo rasporedite svuda. Pa onda izredamo malo kačkavalja, ne preterano. Malo. Mislim, svejedno će ovo da se zalepi jedno za drugo, ali ovako će biti ukusnije. Sad kad stavimo drugu tortilju, malo stisnemo kako bi ovaj fil bio ravnomeran. Eto, najavili vam se gosti, kaže doći za 15 minuta. Ju, šta ću? Oni navikli da ih uvek dočekate s nečim lepim. I eto, ideja, brza, jednostavna, dobra. Znači sad nisam stavio kačkavalj, pa ću sad opet da stavim kačkavalj.
sad na sitno kačkavanje. Rasporedite, neka ga ima svuda. I za ovaj gornji sloj ne morate baš da ga štedite. Ovako na sredinu, pa ću poslije da rasporedim svega nešto, gledam nišanim. Sada ga rasporedimo svuda. Dakle, samo malo mašte, malo kreacija. I verujte mi, bit ćete vrhunski kulinar. Al džabe sve to ako ne volite da kuvate. Tako. Naša pita spremna za rernu. 200 stepeni, pa 20 minuta. Vidimo se za 20 minuta. Ćao! Pita miriše, gotovo je. Sad bi trebalo ovom tupom stranom samo malo ovako da odvojim. Ovo što miriše, pa mislim ima li ovdje nešto što ne valja. Tako. Sam ja srećan kad napravim ovako nešto, jednostavno, a vrhunski. Ajde mi tu sad. Ček. Fantastično. Ja odmah pripremim tanjer. Kako ovo, ljudi moji, dobro izgleda. Kako lepo miriše. Wow. Ček, ovako, kao yin i yang. Pa u principu, nema ovdje šta. Malo bibera. Čisto da vam otvori apetit još više. Dragi moji, ovo je bila još jedna kreativna, inovativna Rašina kuhinja. Znate gdje ćete me naći. Vidimo se, ćao!